obe Chelsea. Ti si mi obećao. Mislim, tako je bilo dogovoreno. Da će sve biti šareno, poput gužve, na nekom pristaništu u avgustu, na kraju leta. I da će biti vina i moeta, rumbe, sambe, menueta. Da će sve biti ludo, poput krupne kiše na užeglom danu, poput rascopane lubenice čije mi srce kvasi lice, poput vetra na moru ili mora na vetru, sa svim onim sitnim kapljicama soli. I da će to biti rima koja se voli. Poezija i ja. I da će imati veće grudi. Ma samo se opusti i to što jesi budi, rekao si. I dogovor je bio, koliko mogu da se setim, da ću stvarno da letim. Poput senice ili neke druge ptice. I da će uvek biti bisera, školjki i korala. Da ću raditi ono što volim i ponekad ono što bude morala. Iz prudova na dalekim obalama, na svim meridijanima i da će uzbuđenja trajati danima. Još je dogovor bio, mislim, to se podrazumevalo, da neće biti rastavnika, ni jednog, ni tužnog, ni onog kukavičkog, bednog, a da ću ja za uzvrat biti veća od života i da me neće biti sramota ako sam pala, jer ja sam tebi obećala da ću okrenem 100 puta, ma i 108, ako znam ko sam. I bilo je tu još planova, bioskopa, bazena, aeroplanova, života koje je trebalo da liči na romantiču komediju, u bioskopu pored vas, jedan siguran, nezaboravan glas, laki džemperi, kašmir, popodneva, u botaničkoj bašti. Pod našim stopalima puževi i lišće, kao na slikama, kao u mašti. I onda evo, odjednom ovo popodne i malo matematike. I to zbog jedne male, maleckke, ovolitske slike, slučajno ispale iz stare gramatike. Moje lice, među svim tim licima i konjima i poljskim cvećem na livadi. Tako puni nade, tako mladi. I onda, naravno, odjednom malo gorčine iz popodnevne tmine, u zimski smira i bez snega, koja kap sete i koja trunči cega. I okej, okay, da, bilo je aeroplanova i stisnutih dlanova, suza koje su u redu, osmeha u pogledu. Bilo je tepiha, lustera, rasprodaja svih čuda sveta. Bilo je cipela sa šnalama, rasprava sa budalama. Bilo je svega iz supermarketa sreće i bola. Bilo je igranje na stolu i oko stola. A u stvari, bilo je dugih rečenica, bilo je sjajnih korica, akrilika i slika i fantastičnih svetova i cvetova u bojama latinoameričkih ara. Bilo je uspomena sa Kiklada i sa obala Gibraltara, mirisa urni, karusela u Parizu i na ovom velikom belom brodu. Bilo je zanosnog admirala i na tome ti hvala. Pa ipak, samo ti i ja znamo da sam skoro sve to sama naslikala. I ne želim da zvučim nezahvalno ili nemarno, ali ti si mi obećao, Bože, da će sve ovo da bude stvarno.